Dobar dan. Lako. Alo. Vidi ovdje stajimo. Vidi ovdje. Alo. Vidi, stajimo tamo. Alo. Alo. Dobar dan. Vidimo se. Ćao, čao. Ćao. Ej, čao. Ćao. Ćao. Vidimo se. Ćao, čao. Pa, čao. Alo. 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 Emice. Ej. Alo, ej. Ćao. Aj, čao. Vidimo se, čao. Ćao. Ćao. Pa. Aj sad pun gas. Ajde. Aj sad. Eto ga. Ćao. Lako. Vidimo se, čao. Neću.